Soko, hajde mi da vidimo kakva je sad ovde situacija u eliti. Konačno je došlo vreme da mi malo više popričamo, da raščivijamo čitavu situaciju. Ja ću sad konkretno da te pitam. Stanislav, Ša, Miona i posle ćemo da ubacimo Maju. Neko nam bude onako jagodica na torti, ali da čujem šta misliš sad o ovom triju. Stanislav, Ša, Miona. Kako se tebi to čini? Da li je Stanislav dovoljno uzdrmao Ša ili treba još? I kako ti se čini taj čitav trougao? Pa gledaj ovako, ja mislim da je Ša realno uzdrman sam od sebe, po prirodi. Ne treba njega sad neko nešto posebno da potpali. Njemu je okidač nešto u njegovoj glavi što kvrcne i to je to. Ali sad je to malo tri skroz različite osobe, znaš, njih treba analizirati posebno i bio bi dug to period. Ali suština svega, mislim da Stanislav je neko koje je po meni bar deluje kao stabilan muškarac. Razumeš, stabilan, ima svoj posao, ima dete iz tog prvog braka, neko koji je ozbiljan, uspešan. Mislim da Miona sa njenim godinama i tom njenom nekom zrelošću nije uopšte dorasla njemu da bude u vezi sa njim. Znači, možda joj nije to odgovaralo što on u stvari takav kakav jeste normalan. Tako da, mislim da njoj u neku ruku i odgovara Ša što je ovakav. Znači, njoj to možda i prija. A sa druge strane je Ša koji, mislim da čak nije ni zaljubljen u nju, to sam ti malo pre rekla, već je on generalno neko ko kada uđe u neki odnos sa nekim, bude opsednut tom ličnošću i tom osobom. I mislim da je to više, ne znam ni kako bih to nazvala, patologija neka moguće, ne znam, nisam sad stručna za to, ali mislim da je on samo opsednut njom i da možda čak i nju ne voli, nego je previše i možda ima i neke komplekse, možda nije, nema dovoljno samopouzdanja, razumeš? I zato ima te reakcije kakve. Pričamo o zrelom čoveku, ne pričamo o nekom koji ima 14 ili 15 godina, pričamo i tekako o zrelom čoveku, ako gledamo godine, ako to računamo. Ako gledamo godine. Nekako mi nije jasno i da se tako nosi, da se tako ponaša i da tako brzo plane, jer moguće da je neko toliko spreman da bude ljubomoran i toliko daleko da ide, da gleda Mionin pogled, da li će ona pogledati. Mislim, smiješno mi, ali mi u istu ruku, znaš, malo i ono, čudno, znaš, prestrašno, iskreno. Gledaj, sad je, godine su ti sad relativan pojam zrelosti, da po tome procenimo. Znači, Nikola i ja, na primjer, imamo razliku u godinama, 15 godina je stariji od mene, a u nekim situacijama je on ishitreniji od mene i reaguje kao da on ima ovoliko koliko i ja. A u nekim opet je i srazmerno tim godinama, ali mislim da on negde u svojoj glavi tu kod 20. zapeo i da je tu negde i stao. Tu je negde i stao, ostao je tu i mislim da se neće promeniti dok možda ne nađe neku ženu koja uspe da koriguje taj njegov karakter i da ga možda malo obuzda, ali seti se njegove žene, ona po meni bar deluje kao neko koji je ozbiljan zreo. E, posle tog brodoloma sa njom, mislim da on skroz otišao nekim putem kojim ne treba, i pogubio se. I mislim da njemu stvarno treba pauza od svega ovog. Mislim da nije loš čovek. To je suština. Znači, ne mora da znači ako on ima ovakve postupke da on loš kao ličnost. Ali mislim da mu ovo uopšte ne treba i nadam se da će on u nekom trenutku da sedne i kaže sam sebi ono šta ja ovo radim. Da sedne sam sa sobom i sa devojkom, eto tom trenutnom. Da porazgovaraju ono i da... A ti djeluje mi ona hladno prema Ša? Kako ti ona djeluje? Jer mnogi komentarišu da je previše hladna, da ne djeluje kao osoba koja je zaljubljena u njega. Kako se tebi to čini? Je li moguće da bi neko bio na silu s nekim? Ili možda jednostavno samo je tako od tebe? Moguće da bi bio na silu, ali vidiš da kaže da je ona sa Stanislavom imala suprotan odnos. Znači da je ona bila ta koja njega navodno jurila i ona je bila ta željna pažnje. Tako da možda sad na Ša iskaljuje to pa je sad ona, razumeš? Bukvalno vrtlo, kao termuski trougao, nema kraja. Možda je prosto on bio, sećaš se priča na početku, bila je priča znači sa Nikolom prvo, pa je onda krenula i Stanislav je to spomenuo, sećaš se i meni su isto također ne mogu... Bacila oko i na tvojeg supruga, jeste. Ja u tom trenutku nisam to želela da komentarišem iz prostog razloga da se ne bi izvukla iz konteksta ono što bih ja imala da kažem i da ne reagujem ishitreno, razumeš? Ali i tekako je bilo nešto... Realno, bili su i klipove. Čak imali su ljubavnu stranicu, čoveče, slali su mi klipove, razumeš? Ali vidi da je Nikola tu možda bio popustljiviji, da je pao na to, možda bi mi ona... Ne, mislim da je samo bio preveliki zalogaj za nju. Misliš da je to? Pa mislim da je bila prevelika priča da sad ima muškarca koji ima dete i koji ima ženu. Ovo je već bila neka sigurica. Kao blaža varijanta. Znači, da, light verzija. Znači, bila u fazonu kao, aha, ovo je tu, okej je, tu su slični godina, čak ona voli, znaš, to 40, znači, verovatno plus, tu i Stanislav negde blizu. Tako da mislim da je ovo bilo neka laganija verzija, bila je sigurno da će on biti sa njom, znaš već Ša kako to funkcioniše, rasturio brak od 6 godina, što ne bi sad rasturio brak od mesec dana, razumeš me.
Našla je, videla je u njemu idealnog partnera da ima takvu priču kako ima. Meni delo iskreno da ne dotiče apsolutno to što on radi, te njegove ono, minus faze toboga, nekako već to nazivaju. Ne znam, nema mi perspektivu to. Mislim, ako je sa njim samo da bi on snimio jednu pesmu na polju, opet mi ni to nije logično. Imala je pored sebe muškarca rano sa kojim je mogla da ima i porodicu i ozbiljnu vezu i posao i sve to, ne znam. Ne znam da li je možda bila željna i pažnje. Opet, znaš da je u prethodnim zadrugama imala te neke priče sa kim? Sa Tomovićem, Filipom, valjda. Tu su bili pristupi. Tako da je možda želela prosto tu pažnju. Ne znam koliko ona ima godina, 21, 2. Tako je prilike. Mislim da je malo starija. Možda je prosto žena te popularnosti trenutno, ali opet sve to prođe, znaš. Možda je ovo bilo neka na duže staze, a sad je izgubila to zbog nekog koja je, eto, tu privremeno. Pre nego što odemo na treći highlight, moram još ovo da te pitam. Jeste se u nekom trenutku, malo ću se vratiti, dobro se mi podsjetite na tu priču sa Lakićem. Bože, kako se reality odvija. Ja jedino ono još jedan mozak da ugradim, da mi stane sva memorija šta se sve izdešavalo. Ali lepo što si to provukla. Jeste se uplašala u tom trenutku kad je to tako kretalo, kad su te fan stranice krenule da prave ljubavne? Jeste pomislila, jo, šta će ako Nikola to stvarno uradi, ako prekorači to nešto više, ako stvarno stupi u neki odnos sa Mionom? Jeste se uplašila? Pa, gledaj, realno ja nisam neko ko se plaši u smislu sve što mora da mi se desi, desit će mi se. Ja ne mogu da promenim, on može sutra da izađe ispred prodavnice i da upozna nekoga i da se zaljubi, razumeš? Nisam neko ko u tom smislu sada, joj, šta će da se desi. Ali sigurno da mi nije bilo prijatno, kao i Stanislavu u tom trenutku, samo što sam ja neko ko malo razmisli pre nego što reaguje. On je bio neko ko bi isitren, pa je napisao šta boli me, šta je napisao. Sigurno da bi u tom trenutku ja možda reagovala svakako i burnije od njega. Ali, šta sam sada htjela ti kažem, sad mi je stao mozak. Nije mi bilo sve jedno kada sam gledala te klipove. Mislim, kome bi bilo sada sve jedno, pogotovo oni kada to ukombinuju onako, pa to je neka muzika, srce parajuća, razumeš ono, da te voli malo je reći, tipa, znaš. Naravno da mi nije sve jedno, sedim kući i kao šaljem mi sa te klipove. Kao da je kugogodišnje ljubave. Naravno, to su napravili kao ono iz bajke. Ali opet bila sam u fazonu, okej, sada ćeš da smaš ono, iskulirat ćeš se, što bude, bude, ja ne mogu to da sprečim, ne mogu da uletim unutra da razbijem, ono, mislim, sigurno i ne bih to radila, to sam i rekla, i Dalila je bila i Anastasija tu. Nisam neko ko pravi dramu, bukvalno, znači, ono, ne bih imala problem, ne bi mi naravno bilo super, kao baš je lepa priča, ali ne bih pravila dramu, stvarno. A kako ti Mijana sad iz ovog ugla deluje? U trećoj sezoni su imali kao finu devojku, kao neku odmerenu, ajde, malo je tu bilo flerta sa Tomovićem, ali nije se tu ništa događalo, ali kako ti sad iz ovog ugla deluje? Ako je, evo, prvo krenuo taj neki mini flert sa Lakićem, koji je, htio da kažem, oženjen, ali nevenčana supruga koja ima, ajde da kažemo, partnersku porodicu, bravo, tako ima dete, sve to. Sa druge strane vidimo da je vezu od godinu i nešto dana, godinu i počini mi se sa Stanislavom žrtvovala zbog Nenada Aleksića Ša. Kako ona tebi sad deluje iz tog ugla, kad to sve nekako staviš njoj na teret, kad se sabereš? Ali ne znam kako da mi deluje, jer mi ne pokazuje neku... Ta priča bi imala malo dubinu i veću, više duše bi imala kad bi oni svi malo pokazali kao ša. Razumeš što hoću da ti kažem? Znam, kad bi rekli ono što zaista misle. Znači, tebi sad uđe dečko s kojim si bila godinu i po dana u vezi, živjela si sa njim i ti sad nemaš potrebu da mu kažeš ono, je, čoveče, izvini. Znači, sećaš se moje situacije iz prve moje sezone pre 8 godina. Sa dečkom, bla, bla, bla. Kunim ti se ja danas kad bi videla tog dečka. Posle 8 godina. Meni bi bilo ono, znaš, neprijatno ti bude kad si nekog povredio, znaš, ono, malo ti nešto proradi, kao šta sam to uradila čoveku, bio je tu za mene, pomogao mi, živjela sam kod njega u kući, bre, znaš, ono, kao, ajde da mu kažem, bar izvini, nisi to zaslužio i to je to. Njemu se izvinio ša čovek, nije mu se ona izvinila, razumeš? Tako da, ne znam kako da je sad analiziran kad ne pokazuje ono tu neku emociju, razumeš? A kako bi se to nazvalo, premazana, prefrigana ili... Nije empatična. Gledaj, u neku ruku, pazi, ja njene roditelje sam upoznala na Novoj godini. Oni su meni stvarno, ljudi, ono, skroz, stvarno fina, bar deluju kao fina porodica. I brat, i tata, i mama. I sad mi je malo nejasno da, mislim, opet sad ne mogu ni ja sam svašta u realitiju, maš, moji su skroz drugačiji od mene, znaš, nije ni sad to merilo šta kako, ali... Ne znam da li je namazan ili je možda samo eto tako, baš je prosto briga, ono, tu je, zna zašto je došla, ima neki svoj cilj, fura tu priču, kad izađe ići će u svom pravcu, ono, svom, ako završe tu pesmu, ne završe. Mislim, i Stanislav je mogao da je završi pesmu, razumeš što hoću ti kažem, to mi nije... Sve, bukvalno je mogla sve da ima pored njega. E, to mi nije jasno, znači ti spadneš sa konja na magarca, bukvalno, ovo ti je bukvalno ta priča, ne kažem da je ša sad nešto ono, ali... Opet, kad uporediš te dve, ne mislim sad fizički to, fizički manje više, nije ni bitno, ali kad uporediš ta dva karaktera,
koja sad normalna devojka bi ti prešla sa ovog lika na ovog lika? Za nešto ozbiljno. Znači, možda postoji neki ono viši cilj, ali vidjet ćemo vjerojatno do kraja, ima vremena i 3 mjeseca. Nastavit ćemo Cokom i dalje. Gledamo 3. hajlajt za večeras, a kad se vratimo, komentarišemo Maju i Stanislava. To smo ostali dužni.